Kaže jedan mladi gospodin nekih 1984. Tačno je da naše pesme nije dovoljno slušati jedno, možda smo preozbiljni, ali ako nas publika takvi prihvati, za nas budućnost, dakle za našu budućnost ne treba da brinemo, to je proročanski rekao Igor Popov iz davnih 1984. I hvala Bogu, te pesme na glupe Džakarte i dan danas se slušaju, dakle nisu bile potrošna roba kao ova današnja muzika, igrali su samo jedno leto. Pa vremena su se promenila, sad to znate vi bolje od mene. Toliko se pojavi, toliko ima dobrih bendova u svetu suda, mislim, ali to ta institucija Warholovska, svako će dobiti svojih 15 minuta slave, je, industrija je prihvatila obe ručke i trudimo se, dajde da se, znaš, ono, ljudi se trude da naprave pesme koja će ostati, neki uspevaju, mnogi ne, jer upravo zato što industrija želi stalno da izbacuje te one hit wondere. Ali bože moj, industrija nikad nije bila na strani muzike, onako to može da zvuči malo optužujuće, ali rezultati su tako. Znaš što je interesantno, i posle više od 35 godina te vaše stvari te kako zvuče sveže zapravo, koliko vidim trend je ponovo ti neki retro, neki onako tipa grupe Chic ili kraja 70-ih, ta neka produkcija vraća se nekim analognim, a ne više ovim digitalnim stvarima i verujem mi da Džakarta danas kao sveže zvuče. Pa, znate šta, nije retro, nego ja ne bih to nazvao toliko retro, mada se tako zove, nego se vraća živim instrumentima. Uh-huh. Polako se vraća živim instrumentima, zašto jedna pop pesma ili pop rock, ili nazovite se kako god hoćete, nek bude dobra, zašto bi morala da bude snimljena u sobičku sa pluginovima, može da bude snimljena i sa živim ljudima. To je uvijek bio... Naravno, nemam ništa, nisam imao ni onda protiv pomagala, nemam ništa, nemam protiv ništa ni sad, ali što da ne, što više žive svirke, pa ljudi bre sviraju muziku. Sine, diše, hajde bolje banja miriše. Igore, rekao si mi da tvoj pradeda ima jednu ulicu u Aranđelovcu. Pa, ja sam već neka generacija Banjanaca, porodica sa strane moje majke, moj pradeda se doselio u selo Banju iz Šatorna. Mm-hmm. To je sveštenička porodica, ne znam koliko kolena unazad. Moj pradeda je bio prota u selu Banji, Jeremija Isaković, a dobio je pre, ne znam tačno koliko, pre dosta godina dobio i ulicu u Aranđelovcu. I osim toga što je bio prota, on je bio jedan od osnivača Venčačke vinogradarske zadruge. Eto, ta zadruga, mislim, bar ta zgrada još postoji, a i naša kuća nije daleko od toga, od tog mesta. Tako da moj deda je Banjanac, moj deda Miloš, koga znaju sigurno svi stari Aranđelovčani, a pogotovo u Banjanci. Moja tetka Svetlana Isaković je godinama bila u upravnom odboru Mermera i Zvuka. Mm-hmm. Tako da je porodica Isaković onako vrlo aktivno vezana za naš taj kraj šumadijski. A evo, mislim, došao je i red da se i Igor oduži svom kraju, bar ako ničim drugim, bar sa jednom pesmom. Jeste, a upravo ubaciti Pitera Gavrila u kontekst budućih hita sa Bukuljom, Venčacem, Knjazom i Banjom, sjajna, rekao bih, dobitna kombinacija budućih velikih hita. Da li je Peter Gavril mogao da sanja da će da završi ispod jedne šljive u Šumadiji, čovjek u onoj originalnoj pesmi pretvara vodu u vino? Da, pa, jeste, to je bio jedan od linkova. Turning Water into Wine je u Salisbury Hill, a ja sam to stavio kontekst Banje, jer i mi vodu za trku imamo, što bi se reklo, i svi znaju na što mislim, tako da i to bio link jedan.
smo mi jako, jako dugo čekali na te dozvole za cover pesmu, to je nešto neverovatno, to je posao 10 minuta, ali kad ste vi neko malo tržište, onda vas stave u neki folder samo i puste vas mesecima da skupljate prašinu. I ja nisam htio da se predam i onda sam preko bukvalno porodično privatnih veza i kontakata uspio da dođem do gospodina Gabriela lično. E, i onda smo mu mi, pošto se radi tako da vi pustite, pošaljete mu snimak, pošaljete prevod pesmena, prevod novog teksta na engleski, tu sam uključio mog najboljeg prijatelja i dugogodišnjeg saradnika, pre svega prijatelja Gorana Strobonju, koji je poznati pisci prevodioc, i onda to prepeva onako, slušajući sa strane i Salisbury Hill, da to ima, da to nije ista stvar, da to nije bukvalno prevod engleskog teksta, nego da je potpuno drugi tekst sa dodirnim tačkama. I strašno drago nam je bilo kada je administrator gospodina Gabriela rekao, naravno da ćete dobiti dozvolu, usput budi rečeno, Peter je jako, jako zadovoljen vašim tekstom. To je mnogo bilo, to je baš prijavno. Dobro, Igor. Obzirom koliko ja mislim, Peter Gabriel, moj broj jedan. Cela priča, nećete verovati, cela priča, to je jedan muzički krug, ja sad neću da otkrivam sve, ali cela priča počinje jednim domaćim coverom. Obradili smo jednu stvar iz 70-ih godina jugoslovenskog roka. Neću da kažem koje. Pa, evo, reći ću odakle počinje i reći ću čime se završava. Znači, obradili smo potpuno, to smo radili samo u dvojcu, Saša Habić i ja, koji je inače producent, ali na toj pesmi smo napravili sve zajedno. To je pesma Jagoda i Maline Korni grupe. Potpuno smo je okrenili muzički kao rukavicu i tekst je promenjen. Tekst je promenjen dosta i ja sam se lično plašio kad Bata bude video to. Međutim, Bata je stari, ne samo stari vuk, a pre svega veliki, široka umetnička duša. I rekao, kaže, pa šta ako ste to uradili? Pa zato se i zovu kaveri. Odlično. Obrade. Pa, treba da ubacite nešto svoje, celu priču, nije bukvalno, da. E, tako, to počinje, onda ide onako sa nekim pesmama kao što je Selo Banja, odnosno Peter Gabriel, sa nekim pesmama iz 80-ih, ima nešto iz 90-ih i taj ceo ciklični krug se završava mojim autorskim pesmama koje su nastale u zadnjih par godina. I dalje banju zamišljam, sebe i na triumuka, sa željom da me potraže, obiću ovdje gde sam sad, a sad sam gore, sve je u redu, i nađeh opet svoga detu, a kaže, crn, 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 crn.